Miloše, ne znam da li se nadao da će biti ovako, ali krenulo je dobro, bez obzira na ovaj poraz, Metalac i Metalac, ali da utakmice koje su pokazali, pokazale da neće ovo biti neki turistički izlet za nas. Jeste, svakako Metalac je uvijek neugodan, pogotovo na strani. Mi smo tu bili blizu, vratili smo se pored rezultatskog deficita i izjednačili smo na kraju treće četvrtine, imali smo nerešen rezultat i na kraju su oni bili bolji. Pobedili su zasluženo i ne možemo žaliti više za tim, treba da se spremimo za sljedeću utakmicu protiv Dinamika koja nas čeka za vikend. E, to je sad moja tema sljedeća. Dinamik je Dinamik. Jeste, Dinamik po nekim rezultatima u prethodnoj godini bolji od ekipe Metalca. Vidjet ćemo kakvi su ove godine. Znamo neki par igrača kako igraju, na šta treba da se fokusiramo i nadamo se da uz dobar scouting da ćemo uspjeti da ponovimo rezultat kao protiv OKK-a Beograda pred dve nedelje. Pirot raste na sve načine, i što se tiče rostera, dolazaka nekoliko vas. Dolazili ste nekako u etapama i ekipa se na takav način i formirala. Evo sad je došao i ja ću mu reći sad kad razgovaram, ovako visokog momka u Pirotu do sada nije bilo. Jeste, Panta svakako doprinosi tu pre svega svojim iskustvom i kroz sve što je on prošao doprinosi nam našoj ekipi. On izgleda kao dječkić godine na stranu. Zaista mislim da ćemo uz njega uspjeti da tako se potrefilo da njegova baš prva utakmica bude neslavna, ali mislim da ćemo imati prilike već sad u drugoj da popravimo rezultat. Pa ne bih rekao neslavna, ja sam strepeo za taj meč u Valjevu, ajde sad da ne kažem čemu sam se plašio. Štete samo što u subotu neće biti. Ja se sve kao nadam svaki dan da nešto kažu, da će moći ljudi da dođu. Ta publika i ti ljudi su naravno, što se kaže, naš šest igrač verovatno ovde, da i treba, svi mnogo pričaju o tome, tako da ja isto želim i iščekujem kada će da nas, da ponovo da se otvore hale, makar za neki smanjeni broj ljudi da može da dođe, da nas podrži, da pogleda i zaista imaće i šta da vidi. Hajde da demantujemo Dinamik što se tiče njihovog imena. Da ih dobijem ako je moguće. Naravno, mi se na to ne obaziramo i odigrat ćemo našu igru i nadamo se pobjedi. Hajde, srećno. Hvala.